U prvih šest kola takmičenja ekipa Mladog Radnika je pokazala odličnu igru, gde je zabeležila 4 maksimalne pobede u 6 mečeva. Prema rečima Dragana Bonića, šefa stručnog štaba, jedini kiks ekipa je imala u meču protiv Partizana, gde je izgubila rezultatom 3:0. Sigurno da nam je prijala pobeda u Kraljevu protiv Ribnice, ako znamo da je tradicija na njihovoj strani bila svih ovih godina, pretpostavljam nekih 6-7 godina, da nismo pobedili u Kraljevu, svakako da je još veći značaj toj pobedi. Normalno, meni je najvažnije napredak kod igrača u svim elementima, vidi se jedna forma koja traje već 6 nedelja. Kada pogledamo sve ove utakmice u ovom delu sezone, da kažem da je jedino bio kiks protiv Partizana u Beogradu. Sve ostalo je bilo na kvalitetnom nivou. Probaćemo neke taktičke varijante protiv Vojvodine, probaćemo da opteretimo servisom Ivovića, da jednostavno da ga malo izostavimo iz napada, jer ako se vratimo unazad, znamo da poslednje 2 sezone nam je dosta problema pravio, pogotovo ovde u Požarevcu, i da kažem da su imali neke najbolje svoje role prethodne 2 sezone ovde. Verujem u svoje igrače, verujem u svoj tim i svakako uz jednu veliku podršku publike trebali bismo da napravimo jedan kvalitetan rezultat. Nikola Vasić, kapiten ekipe, i Dušan Vulović, primač servisa, kazali su da je velika prednost domaće ekipe odsustvo korektora Vojvodine Milije Mrdaka i da će pokušati da trijumfuju na domaćem terenu. Sigurno da nam u subotu dolazi jedan kvalitetan protivnik kao što je Vojvodina. Svi znamo da imaju tu kvalitetnu ekipu, ali mislim da njihovim izostankom korektora Mrdaka su dosta oslabljeni, ali i bez njega su izuzetno kvalitetni. Nadam se da pred našom publikom da možemo do novog trijumfa, pogotovo što je na domaćem terenu, naši navijači će nas voditi do tog uspeha. Ono što je najbitnije trenutno za naš tim jeste da je atmosfera u samoj ekipi i na treninzima odlična, tako da ukoliko ponovimo igre iz dosadašnjeg toka prvenstva, ne računajući utakmicu sa Partizanom, možemo se uz podršku publike iz Požarevca nadati dobrom ishodu meča. Meč je zakazan za subotu u 19 časova u hali Sportskog centra Požarevac. U subotu u 19 časova u hali sportova sa vama do nove pobede.